Pošto škola je podeljena u dve grupe, prva grupa je od 16 sati do 17 sati. Tu uglavnom pola djevojčice koje tek su prvi put se susreću sa košarkom i povlačnice, dok je ova druga grupa, to je koje su nekad ili bile u košarci ili imaju neko predznanje, tako da smo napravili dve različite grupe da bi već i mogli da radimo veliki odziv djevojčica, pa smo morali da ih podelimo u dve grupe. Koliko polaznika u prilike? Pa, mi smo podelili u dve grupe. Prva grupa, ova polazna grupa je oko 40 djevojčica koje treniraju i druga grupa koje su ili trenirale ili već treniraju, negde oko 30 su na treningu sam. Ova Božića škola je koncipirana za to da prođemo kroz osnove košarke. Pokušavamo da kroz različite igre animiramo decu da što bolje prihvate košarku i ovaj lep sport. Prolazimo kroz njih kroz različite tehničke elemente, kroz dodavanja, dribling, šutiranje i naravno uvek na kraju je neka igra ili takmičenje ili igra na dva koša. Od ovih 40 polaznika, koliko očekujete da vam se pridruži u klubu po završetku Božićne škole? Pa uvek je dobar odziv nakon završetka Božićne škole, pa se nadam ako budu i više od polovine polaznika, ja sam prezadovoljan.